Ćao svima, dobrodošli u novi vlog. Sada smo trenutno u Srebrnom jezeru, malo se zagrevamo za sutrašnji skup. Tu smo sa 850, 800 i 625 ovamo u pozadini. Idemo malo sprovozamo po Srebrnom jezeru, po okolnim brdima. Sutra bi trebalo da idemo na Homoljske planine, malo se provozamo tamo sa te klubom Homoljski Vukovi. Pozvali su nas da dođemo, pa idemo da ih ispoštujemo. Biće dosta klipova sledeće nedelje, ne mogu da postignem sve, znači bukvalno mi se sve kosi sa poslom i baš samo ono u frci sve, ali evo napraviću, pokušat ću pravim makar ove manje vlogove od 3-4 minuta, čisto da imate, čisto da možete da gledate, da ne bih ništa preskakao i ništa, bit će par unboxinga, bit će ako odemo sutra na Homolje, bit će vlog sutra. Biće, kako se zove, biće dosta klipa, neću ništa da vam obećam, ali definitivno sam se odlučio da snimam ove manje vlogove. Mnogo su bolji, mnogo manje vremena oduzimanju za editovanje. Mašite ljudima! Petar će da vozi, Petar vozi CF Moto 800. Pol konja, 60? 64 konja. Bukvalno isto se čuje kao i ovaj 850, Krole će da vozi 625. Hvala vam što gledate moje klipove, hvala vam što pratite, hvala vam što pišete, komentarište, radite lajvove. A ostali koji me ne prate, ako vam se sviđa ovakav sadržaj, bit će mnogo ovakav sadržaja, zapratite me i budite u toku, pa se vidimo. Imam mali update, ne snimam dok vozim. Snimat ću ovako na pauzama, čisto vidite gde smo. Znači, ovo su brda iznad Srebrnog jezera. Sve nam ponestaje, i gorivo i dnevna svetlost, ali lepo nam je, ljudi, ne možete zamisliti koliko.
Pazi na ovo. Aj. Lagano, lagano. Lagano. Drži, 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 drži. Može da ga ruče. Ajmo dalje, ajmo dalje. To je to, drugari, završili smo vožnju. Idemo malo da se odmorimo i sutra idemo na put. Subscribeujte se na moj kanal ako vam sviđa ovakav sadržaj, bit će još mnogo. Mogu vam reći, otkrili smo novi put i otkrili smo, ima i onaj baš ekstreman deo, ima i lagan. Tako da ćemo napravimo neku kombinaciju za sljedeću godinu, pa ćemo da napravimo ovdje veliki skup. A do tad ćemo sređivati teren. Nisam znao ni da postoji ovaj teren. M je blizu, M je fenomenalan. Vidimo se u novom vlogu.